vraćanjem većnika za sport i omladinu Nenada Đorđevića svečano je otvoren gradski turnir u Malom Futsalu 2023. Nadam se da će ovo biti turnir o kome će se pričati, poručio je Đorđević. Suština cele priče jeste da se vrati onaj turnir kakav je nekad bio pre 20 godine. Kad smo dolazili i bodrili, on je otprilike trajao mesec dana, nekad i više, prijavljivalo se 30 i više ekipa i tu je bilo i navijanje i ono pravo druženje i one sportski taj doživljaj koji ispunjavao svakoga i to su oni trenuci lepi bili koji su nasećali kako je to nekad bilo. Moja želja je da se to vrati, da se takva slava na neki način ponovi, da opet imamo u gradu jedan takav turnir kad je u pitanju i masovnost i posećenost. Ove godine se prijavilo 12 ekipa. Pre svega koristim priliku da pozdravim sve takmičare, organizatora, učesnike, da se igra, da se jedan fair play poštuje, na kraju neka najbolji pobedi. Ekipe Autodama Adria i Boki Voće prve su na terenu odmerile snage, a kakva su očekivanja od turnira saznali smo od kapitena pomenutih ekipa. Očekujemo da se nađemo i zadnji dan ovde, znači u finalu, pa ćemo vidjeti posle šta dalje. Kako su tekle pripreme i da li je zapravo uopšte bilo pripremu? Kako ste kondiciji? Pa mi se nadamo da smo okej. Okay. Bilo je još turnira prethodno. Da. Tako da, kakvi su rezultati? Pa za nas vrlo dobri. Imamo 4 osvojena, tako da nadamo se i ovde da ćemo osvojiti. Pa mi se svi nadamo pobedi, a vidjet ćemo krajnji rezultat. Da li ste možda učestvovali na prethodnim turnirima? Da. I kakvi su bili rezultati? Pa imamo neke nagrade. Ukupno 12 ekipa prijavilo se za ovaj turnir. Za najbolje su obezbeđeni peheri, diplome i vredne novčane nagrade. Organizator i pokrovitelj gradskog turnira je grad Vranje.